A ja sam otišao da živim tamo sa nekim strancima, da zarađujem taj neki dinar, da bi oni imali umesto Levi'ski lupam, da bi imali neke bolje farmerke ili da bi umesto Opela imali neki Mercedes i da bi oni živeli i učili više jezika i da bi živeli, da uče u školi u Briselu umesto u moje Subotici. I to je stvar koja se jednostavno ne može platiti. I svaki taj rođendan i svaki taj izgubljeni trenutak je moj kamen koji nosim. Danas sve ovo što radim, danas zašto sam ja ovde u Užicu, je upravo ta griža savesti Pa ne treba možda koja je... čovjek da bude možda preoštar prema sebi, možda je u tom momentu bilo Ne, nije to u pitanju preoštar. To je realno. To je realno. Svi mi imamo, ja ne kažem, svi mi imamo svoje probleme, Da. ali sve stvari koje su vam jako važne, sve stvari zbog kojih vredi živeti je upravo to. To, taj odlazak u bioskop, to buđenje, ustajanje i vođenje u školu, to. Sve drugo gubi smisao.